Kaže, navodi se predanje od Esmela di Allahu te Alanha da je jedne prilike napravila poparu, da je napravila serid. Pa je pokrila to da se malo ohladi. Kaže, čula sam poslanika, sa osam da kaže, innehu a'azamu lil bereke. Kaže, tako će biti hrana više beričetli kada se ohladi. Tako će hrana biti više beričetli kada se ohladi i zabilježi imam el-Bejheki sa vjerodostojnim lancem pronosilaca od Ebu Hurajre da je govorio, radi Allahu te Alanhu kaže, hrana se ne jede dok se ne ohladi, dok se puši ne jede se. I od sunneta je znači ostaviti hranu da se ohladi. Da se hrana ohladi, da se ne jede vruće. Da se ne jede vruće. Još se drugi hadis, ima hadis ohladite hranu koja je vruća, jer u njoj nema bereket, ali hadis daiv. Ima drugi hadis da je pred poslanika sa osam donešena jedna posuda sa hranom koja se pušila, pa je rekao Allahumme la tut'imna naran. Kaže, gospodo, nemoj nas hraniti vatrom. Ali taj hadis je daiv. I taj hadis je daiv. Kaže Ibn Abidin od hanefijskih učenjaka, kaže, zabranjeno je, ili kaže, neće se jesti vruća hrana i neće se, kaže, hrana mirisati. Neće se hrana šta? Mirisati. Dok imam Šarbini u svom dijelu, Mugnil Muhtađ, on je šafijski učenjaka, kaže, neće se jesti hrana koja je vruća, a ako je za pomirisati, onda kaže iz daleka, ne da dođe nad posudu i da miriše, nego kaže iz daleka da pomiriše, je li tako? Kakva je hrana, kaže, neće smetati. Imam El Munavi u svom dijelu, Fejdul Kadir isto, kazao da je to pogrdno zbog bereketa koga nema, a kaže, ako se jede vruća hrana koja može štetiti čovjeku, onda kaže haram. Onda je haram, zabranjeno da se jede šta? Vruće. Tako da je hrana najbolja, znači koja je onako tako topla, neće znači štetiti čovjeku i u njoj je veći bereket kako je došlo u hadisu Esme kod Ibn Hibana koji ima dobar lanac prenosilaca.